policije prošlo od nestanka Ilije Sovoča-Smarkovića, trovanja gasom tertorom njegovih prijatelja. Oni su zaneseni ideji da se njihov drug Ilija nalazi zarobljen u napuštenoj kući, polu srušenoj, izgoreloj ruini, bili odlučni da ga spasu odatle. Kuća se nalazila daleko, van velikog gradskog parka, u šumi, okružena drvećem. Oko te kuće već dugo godina kruže razne priče, već poznate našim građanima. Jedna zjapeća rupa u blizini nje se nalazila takođe. Otrovna isparenja koja su izlazili iz te rupe, malo nisu bila fatalna za tu decu. Oporavili su se, ali njihovo svedočenje o tome šta su videli u toj kući bilo šokantno. Tvrdili su da su kuće razgovarali sa Ilijom i njegovim pravim roditeljima. Da je Ilija u nekoj drugoj, drugačiji stvarnosti i da prosto ne želi da se vrati nazad. Ipak, dramatični događaja, njihova tajanstvenost i nemoć policiju otkrili gde je Ilija i da li uopšte živ, stvorilo je stanje besa i straha među građanima. Mislim da je glavno pitanje na koje policija pod hitno mora da odgovori jeste: gde je Ilija? Tako znači, posle svega mi reći došli narednici za ikom nestao Ilije, kao da meni grizane. Budaška mi. Da. Aha, evo, hoćete ili ima u sopnovi? No ima naravno, hoću ima naravno. Svi tamo i piše. Piše. Obaveštavamo zaposlene u policijskoj stanici da ćemo sutra, dana 23. decembra, ja, inspektorka Rumanić i policajka Budaška, otići na službeni put. Povratak državna tajna. Destinacija državna tajna. Jesi li napisala? Ali ako se državna piše sa malim ili velikim ljudima? Sve je to, sve. Mali! Ovo je da povuč. Tajanstvenost na sve strane. Reci mi, jesi li postala neku današnje doma ograđenu ruinu? Jesam, bila je. Pazi samo kako mi je drže sedi. Mogu se sokolo poveć preko okrenih stavova. Šta znači da se ogradi meso na kome više nema ničega? Znači, srušili smo kuću, zatrpali rupu, stavili ogradu, postavili svetla, još svak policija obezbeđuje noćnu čuvanje. A meni niko ne daje obaveštenje o tome zašto se sve to radi i kako da me narod ne rastrgne na ulici. Pa jeste, jeste. A nego gde to idemo se prvo? Idemo na Kopaonik, da skijemo 10 dana, pijemo vruć čaj i udišemo svež planinski dan. Kopaonik? Pa to! Bila sam na Kopaoniku samo jednom kad sam bila prvi razred, ali su ničem rečem. Bila to zimovanje sa školu. Razvalila sam se prvi dan, ležala sam kretu 5 dana, onda su moji došli dan i stani. Ovako kad te pogledam, dođe mi da ti izvektim jedan šonak. Reci mi, jesi li ti policajka, koja nažalost radi sad? Jesam. I nije ti nimalo čudno to što u sred rane nedelje mi idemo na Kopaonik 10 dana. Plaćem godišnji odmor, to je tebi sasvim ono. Mislim da služim za četvrti. Teško meni s tobom. Slušaj me, dobro me slušaj. Od sutra na Kopaoniku imamo zadatke da pratimo kretanje i akcije osoba od veliku namuku. Moramo da pratimo svaki minut korak. Večera se spakuj i ujutro da budeš spreman. Detalji će saznati uzi. Baš. Sad, Tijana, Ilijina drugarica, jedna od onih koji su doživali traumu, takođe se pripremala za put. Verovali vi ili ne, ona se spremala da izjutra krene na zivovanje. 10 dana sa školom na planini. Jesam, majko, spakovala sam patike za hotel. Gde si ih spakovala? Pregradu za cipele. Jo, čekaj, zatvore kofer, zaboravila sam ti koga vlada maramica. Ovaj džemper ti je baka kupila, si ga samo jednom obukla. Nemo, to da mi pakoš molite. Majko, imam ili još stvari samo još to fali. Pa nema veze, neka on tu.
On ti je od najtopliji od svega što si ponela. Tako. Ne se da spavaš, nemoj da bulješ u taj telefon. Evo ti je čaj i voda za lek. Znam da sutra imaš zakazan razgovor sa psihologom, pregleda. Znam, mnogo si dosadna. I zašto ovo izvuču držiš na sred sobe? 100 puta sam ti rekla da ga pomereš, pomećeš nogu. Ajde sada lako noć. Lako noć. Mato. Sutra putuješ na posebno mesto. Planina preti da nas zaboravi. Zato te zovem. Vrata su zaključana. Ključ je u vašim rukama. Slušaj, ne plaši se. To sam ja. Ilija. Pa zdravo, Dijanice. Kako si ti? Reci mi, spremao si se za put? Spremila sam se. Dobro, dobro. Reci mi, raduješ li se odlasku na zimu? Da, poradujem se. Dobro, dobro. A reci mi, kako spavaš? Sunčanim snom. Dobro spavam. Nemam snove, dobro. Znači da te rapica je i da ćeš uskoro biti sasvim dobro. A kakav ti je odnos sa mamom? To. Dobro. A sa prijateljima? Dobro. Pa idemo sad na razgovor. Nego, kako su oni? Nisi primetila da je neko možda suviše opsednut Ilijom i njegovim nestankom? A kako su oni? Ja nemam više šta da kažem, zaista. Znam da nisam ja kriv što je Ilija nestao i samo hoću da živim slobodno, da učim i trener tekvona. Dobro sam, hvala. Znam da smo svi prošli kroz kolektivnu psihozu. Sada sve to deluje prilično daleko. Pa evo, baš sad radim projekat na temu mentalnog zdravlja. Nemam problema, sestro. Ili je bio i ostao kralj, gdje god je on sad. Ja sam pripremio da će on da se vrati, ovako lično, ja sam okej, samo je majka mnogo smara, mora da će javiti na svaka 2 sata. Ovako sam okej. Apsolutno me ne zanima ništa što se priča. Ne zanima me šta pomisli o meni. Našla sam neko novo društvo koje mi iskreno baš odgovara. I jedno čekam da upišem faks. Samo da odem iz ovog grada. Pa hvala. Lepo se provedete na zimovanju i uživajte u skijanju. Hvala. Tako je 5 mladih ljudi zauzelo svoje mjesto na autobusku stanicu. I što
sinjsku avanturu. Međutim, jedan mali sivi obrat visio nad njenom glavom. Ne sad, vidi, vidiš? Pa, Dobro, poneo si cipelu. ne, ono sam cipelu, Poneo si jednu cipelu. jednu, šta će mi de. Molim? Ne razumijem. Gledaj, jel vidiš? Jel vidiš? Šta? Pa pušna mi je cipela, kad sam dolazio dole izbušila mi se cipela, moj se vratiti do drugo da bih je ovdje zavenio. Kapiraš? Ja, majko moja, ti je eksplozivno. Ej, Jena, ajde s tobom, pobogu žena. Stvarno sam htjela da se osjećam kao i vi sada, ali ne mogu. Sve koji sam sanjala sinoć nije dobro. Sanjala sam nešto što je vezano za naš put. Ma Tijana, neću da upadam u paranoju opet. Neću da prepričamo snove, hoću da skijam, razumeš? Da skijam. Ko ti brani da skijaš često, brate, da tu bili Bože na Joj, prestanite vas dvoje. Tijana, dobro, ispričaj mi neka. Podijeli ga s nama. Ali da ga odmah zaboravimo da krenemo na put. Važi? Ilija je bio na ovom snu. Rekao mi je da putujemo na posebno mjesto i da je ključ u našim rukama. Rekao mi je da planina preti da nas zaboravi. Bilo je drugačije od ostalih snova. Osjećala se kao da se stvarno bio u snovi sam. Ma idi bre ženo, to je običan i lako objašnjen san. Recimo psihološkinja kaže da ti snovi nastaju posle ponovnog preživljavanja s traumom. Razumiješ? Znači, kada kreneš da uživaš u životu, kao što mi sad ga radimo, ti snovi se aktiviraju kroz strahove. Razumeš? Ljudi, ja ne mogu. Dobro jutro, društvo. Uđite u autobus, krećemo za 5 minuta. Dobro jutro. Idemo na put i nema spominjanja Ilije i onoga što se desilo letos. Ma da, okej. Dobro, okej, nadam se da Miloš nije poneo 15. Čuo sam, sve smo pete. Sedite dole, nema ustajanja. Ali će neko da mi kažeš, da? Ma to je bilo sanja neko mora. Ma da, baš mi sad pričao kako je Beža komakvita od peksa. A ja ste čuli da je profesor matematike varao ženu? Ma ne. Ne, to je neproverena informacija. Pa i nije baš. Čutite malo, ne mogu da probijem igru Bravo Starsa! Izvinite. Znači da spavim. I ja. Ne, pa ne možemo spavamo sad. Da, plaći se da ne sanjaš nešto strašno. Ma ne, nego sam čitao na internetu da nikako nisam se spavao kad se vozi busom. Jer kad je telo u voznom stanju, njema kosa mnogo brže likidira. A što me kosa likidira, to mi brže opada, tako? Niko ne bi htio da mu kosa opadne, a dajte ti. Dajte ti. Pa da.
i njihovih spisa. Spisi su preživjeli vrtlog vremena i do vas su stigle bajkovite priče o njihovim pobjedama nad nama, jednim varvarima koji su bili prepreka progresu i napredu u društvu. Ono što nije zapisano, bile su strahote koje su zadesile Lađane kada su započeli sa komadanjem naše zemlje i njihova pobjeda nije bila tako laka i ubedljiva kao što stoji u spisima. Nije bilo zapisano ni da su vaši preci živjeli u velikim zajednicama koje su se zvale ognjevi. Tako je bilo od pamtiveka. Njih su predvodili pravi ljudi. Pravi ljudi su bili posebni, uzvišeni ljudi koji su imali posebne darove. Jedan broj dece koji se rađao među ognjevima nosio bi dar razumijevanja znanja koje je sačuvano na visinama. Naše visine su bile skup bezbroj priča i predanja o prošlim vremenima, svetu koji je postojao nekad, znanje koje nas je učilo da živimo skladno i smisleno. Oni su bili starešine i mudraci. O njihovim delima kružile su legende i pričale se zastrašujuće priče. Ognjevi su živeli uglavnom uravnoteženo, bez velikih ratova među sobom. 8 ognjeva je živelo objedinjeno pod kamenim prestolom, isklesanim visoko na srebrnoj planini. Na njemu je sedeo svesilni ognjeva i pravih ljudi, izabrani starešina koji je stolovao do kraja svoga života, a onda su došli Lađani. Lađani su već odavno naselili naše obale, držali su naše luke i naše ljude pretvarali u svoje podanike, da su kasnije i sami sebe već zvali Lađanima. Priče o velikom carstvu, o dalekim zemljama, bogatstvu i moći Lađana probudile su pohlepu, želju za posjedovanjem kod naših ljudi na granici. Mnogi su se ognjevi dobrovoljno potčinili vlasti Lađana, odrekli se pravih ljudi i zaboravili život usklađen sa visinama. U takvim okolnostima Lađani su procenili da je sazrelo vreme da nas slome ratnim strojem koji je brojao 1000 poslušnih i streniranih vojnika. Međutim, naišli su na ratnike koji su, iako malobrojni, imali ubojito oružje. Naime, oduvek se u ritualima našim jednom godišnje pripremao sveti mač i bodež.
u danu kada se zemlja uzvisuje i kada hodamo nebeskim visinama svi mi, oni su bili simbol svete istine koje se moramo držati u svetu obmana, koji su svuda oko nas. Ali bili su i više od simbola. U rukama pravih i mač i bodež dobijali bi posebna svojstva. Mač bi prolazio kroz meso, ali ga ne bi sekao. Sekao bi sve nadutosti duše, bes, pohlepu, ponos, mržnju. Nakon što bi mač prošao kroz meso, čovjek bi se našao otrežnjenim i budnim kao posle nekog bunovnog sna. Takav čovjek više nikada ne bi mogao biti deo ratnog stroja. To svojstvo mačeva na bojnom polju Lađane je ispunilo strahom, tako da im se stroj raspao i u strahu od zle magije kojim su pogođeni, dali su se u bekstvo. Te naše prve i neočekivane pobjede usporile su napredovanje Lađana, ali ih nisu zaustavili. Da bi nam se suprotstavili, utrostručili su vojsku i započeli lov na naše silne starešine. Nakon mnogo godina otpora i mnogo žrtava, veliko carstvo Lađana je slomilo odbranu Ognjeva. Tvrđava koja je stajala kao posljednja odbrana pred konačni pad bila je u rukama posljednjeg svesilnog. On je uvideo da je poraz neminovan i da će sa njim biti uništen čitav svet koji su Ognjevi oblikovali i da od njih neće ostati ni sećanja. Zato je otišao posljednji put do nebeske stolice, seo na presto svojih predaka i zagledao se u visine. Tada je zatražio od sna voljenog roditelja svega sveta da otvori vrata nebeska i ukloni veo konačnosti sa srca pravih ljudi i da ih uvede u viši svet sna. Jer ipak posle decenija borbi pobjeda je bila njihova. Svet koji su stvorili bio je jednostavan i privlačan. A za nas u takvom svetu nije bilo mesta. Mene, koga su visoki duhovi sa visina postavili za čuvara letnjih vrata i dali ime vida, da daleko vidim, čekala je tama ovoga sveta. Na kraju, pred mnoštvom strojeva, ostao sam samo ja i moj oganj. Poraz je bio neizbežan i ostala je samo jedna odluka. Svi smo se govoreći reči iz vrelog srca preselili u nevidljivi za vas tamni svijet. Postali smo utvare u snovima strojeva koji sebe zovu ljudima. Ali isto tako i blagi glasovi i slike u snovima onih koji su se otrgli iz tog transa očajanja, straha, besa i pohlepe. Prošla su doba, prošao je taj tren našeg nestanka i evo novog trena našeg ustanka u ljudima. Taj dan je blizu i potrebna nam je vaša ruka da nas uvede u svetlo dana. Pre nego se probudite, setite se mesta koje se zove nebeske stolice. Svesioni naših ognjeva stolovali su tamo. Tamo su vrata nebeska. Mi ćemo proći kroz njih, a vi ćete nas dočekati. Budine! Budite se, ajde, stigli smo. Ajde. Evo, izvolite, kako vam mogu pomoći? Mogli biste da nam pomoći tako što ćete nam dati ključeve od naših soba da se razumijemo? Naravno, evo, odmah samo da proverim. Jeste li vi najavili dolazite danas? Čekaj, šta da smo najavili? Dolazim za danas, mislim, hoću da kažem, odnosno da vas pitam, da li vi želite da ostanete kod nas u hotelu? Izvinite, ovdje su cigarete strogo zabranjene. Ajde, zabranjeno da glupi ljudi rade za recepciju. Molim?
Zaboga gospođo, imamo zakazano zimovanje kod vas 10 dana, a iza mene su srednjoškolci koji hoće da uđu u svoje sobe što pre. Dobro, dobro, a samo da probam. A vi ste koja škola? Srednja škola Petar Petrović iz Sopijevca. Dobro, dobro. Mora da je nekad zapisano, mislim. Vi ste iz Bosne? Ma iz Bosne si ti luda žena. Ili imate vi ovdje nekog drugog koji bi mogao da nam pomogne? Pomoć! Evo, odmah ne vičite. Oprostite mi samo problem. Srednja škola Petar Petrović iz Sopijevca. Hoćemo da dobijemo ključeve od naših soba. Evo odmah. Evo se prokrivete, samo vi se raspodelite. A vi ste ta srednja škola što danas treba da stigne. Izvinite, ja vas nisam razumela. Pa tu su bili ključevi, a vi ste mi rekli da ste iz Bosne. Molim vas dajte otkaz. Učinite uslugu celosti. Dobar dan! Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jednu sobu na 10 dana. Aha, naravno, naravno. A vi ste rezervisali? Ne. Pa ovdje piše da je rezervisano. Šta je rezervisano? Soba za vas. Niste nas pitali za imena, podom. Pa ovdje lepo piše, policijski službenici, Plame Karnovagić i Budaš Karašumić. A otkud bi znali da smo to mi? Pa vidi se koji zavio. Mislim, piše vam na čelu. A im služite čaj? Da, vrući čaj služi. U redu, onda 2 čaja na našu sobu. Da, 2 čaja. Idemo, šefka. Imamo još sat i po vremena do zatvaranja skijaških staza. Za mnom! Ključevi soba su se lako preselili u ruke mladih srednjoškolaca. Ali ključevi problema koji je odjednom narastao pred njima nisu bili voljni svi da prihvate. Svi smo isto sanjali. Zar ne? Dobro, Irina, molim te, reci mi da su u snu vidjeli ljudi. I ono, mlađansko. Jel tako beš? Mlađanskog je rekao da je. To nije bio san. Mi moramo da prihvatimo da to nije bio san. To je bila direktna poruka nama. Poziv u pomoć! To mesto koje je označio. Nebeski stolice. Bila sam tamo. Lako se može doći do Ma tamo. čekaj, neću da opet upadam u haos i potpuno ludilo. Roditelji ste mi se propirali, jednostavno ne. Ali svi smo isto vidjeli, zar ne? I lepo su šumi. Doživjeli smo nešto što je nemoguće. Smo preživjeli to tada. Pa preživet ćemo i sad. Ma neću da me širi od psihologa do psihologa. Rekla sam ne. Polako! Imamo vremena. Ovdje smo 10 dana. Ne! Ako hoćete, idite vi bez mene. Da. Opet smo došli do kolektivno ovdje. Dobro, možda je to sve bio samo san, da, naša mašta, mislim, iluzija neka, da, mislim, ja moram da se čujem sa ovim, da znam, moram da znam šta misle Irina, Milica i Tijana, jel da? Kjeva mi je spakovala samo drepčeve dukse. Kao da sam pošli da reklamiram ono znam. Možete mi pozaj mi 2 duksa, please. Ne mogu 10 dana da izgledam kao spavali. Dobro, daću ti, 2 duksa, nije važno, to se... Čekaj, stan.
Jel si ti uopće spavao u autobusu? Da, Dobro. Ali si sam? da. I? Nema i. Jedan dan umjesto ovamo, odemo onamo. Kao što je rekao Ilija, kapiraš? Jel te bek ne završi? Dobro. Ja moram da se čujem sa ostalima. Ring. Ring. Halo, Halo, Tijana. Slušaj. Kada dođem, kucam na vaša vrata, otvorite mi brzo. Razumeš? okej. Ljudi, ja ne znam šta da radim. Miloš hoće da ide na tu neku planinu, ne znam čak ni šta je, šta smo to sanjali. Ali ja ne znam šta da radim. Idite, da nastavite. Kao što vidiš, Milica je protiv. Dobro, ovako. Došli smo na zimovanje, jel tako? Da. Prvih 5 dana samo ćemo da se zezamo i uživamo. Posle toga donosimo konačnu odluku. Može? Okej. Dobro. Vidimo se. Ćao. Ludaška! Lebe, mekani, ne spavaj! Ovo je tvoj zadatak da motiš na decu sobala 301 i 302. Dobro. A što moram da napravim njih šefa? Direktna su pretnja bezbednosti naših građana. Kako mali, a već treći. Prema tome nazad na posao, budiš me u 5 da te znaš. Baš.
Vreme nam ističe. Naša je sudbina sada u vašim rukama. Vaše ruke zajedno na kamenom prestolu otvorit će vrata novoga sveta. Ako propustite priliku, nikada se više nećemo sresti. Ni u snu, ni na javu. Svet će ostati da živi ritmom bezdušnog mehanizma, bez topline i bez promene. Hladna mehanička preciznost bit će svet budućnosti miliona ljudi. Smiri se, diši, to je san, samo san. Dijana, kako se ti osjećaš? Ja sam potpuno mirna. Odlučila sam da ću da pomognem Miliji. I to što pre. Večeras idem u planinu. Ja ću da idem sama. Ako niko od vas ne želi da idem sama. Ja moram pozvati majku po mene, neću da ostanem više u trenutak. Ne možu da oči majku sada. Ne smemo ovome nikome da pričamo. Pa znaš i sama da bi ga to ulazilo u svakodnevne razgovore sa psihologom. Ne, hoću li da stanjem ili do kraja svog života? Brate, lepo nam je rekao šta treba da uradimo. Odemo do tog mesta u planini, nađemo kameni presto i mirni smo. Mislim, jeste da je cijela priča malo science fiction jeziva, a glupo je bilo da pomognemo drugu nevolju, tako? Može, sanjamo isti san, sanjamo isti san. Ilija nema već 6 meseci ni traga ni glas. Ovo jednostavno nema smisla. Ljudi, moram reći što je. Mislim da ovi snovi neće nestati tek tako. Da li je sve u redu, čudna deco? Da li je neko povređen? Ej, ja sam policijska Budaška Rešumić i tu ću da boravim na telu. Čula sam buku, ali sve okej. Ma, sve je okej, samo je moj drug Mihajlo tužno sanjao, da. Aha. A mogu nešto ga pitam? Može, da. Ali je otišao, znate, da se istušira. Ne radi on to često i nije mogao da spava. Ja bih se čim izađe. Dobro. A ne mora. Ej, ja sam policijska Budaška Rešumić i tu ću da boravim na telu. Čula sam buku, ali sve okej. Da, sve je okej. To je samo Irina nešto ružno sanjala. Da, ja sam sanjala nešto i onda sam ustala i okliznula sam se u kupačevu, da.
i slomila mi je teglu. Slomila mi je jedinu teglu koju imam i sad nemamo čime da ispeglamo dukseve, pa sam se malo iznervirala. Da, pa smo se malo posvađale. Aha, okej. Nemojte se svađati. Nećemo. Ovo je bilo za vas. Ajde, šapuj se sad. Mi moramo nešto da uradimo. Ovi znoji neće da se tek tako. Ja sam sutra rekao vraćam kući. Žao mi je, ali vjerovatno već nije mi živi. Na neki način svi osjećamo krivicu zbog njegovog nestanka i ne možemo da se pomirimo s tim da ga više nema. Ja. Kako hoćemo? Ja sutra večer idem u planinu. Ja neću da ga iznenadim. Uostalom, zar nije čudno kako nam je policajka upravo kucala na vrata kao slučajno boravim u hotelu? Hoće da nas spreči da uradimo pravu stvar. Ja idem s tobom, iako si skroz luda. Znam da će Miloš poći s nama, a ja jednostavno ne mogu da prihvatim činjenicu da Ilija priča s nama preko sna. Ja mislim da je ovo samo sve naš pa... Sve ovo mi je u mišu. Pa da ja da ostavim, ako mogu. Vidim se uvijek. Vidim se. Izvinite, izgleda da sam se prehladila. Možda bi najbolje bilo da odem do hotela. Ja mislim da imam temperaturu. Nešto mi mnogo napadno tiješ. Nekako mi to neiskreno deluje. Kaži što to ti se ne raskenjem? Ma stvarno mi nije dobro. Hoću da odem do hotela da popijem čaj. Čekaj! Aha! Evo kako, tako se ne pije nikud ako ne pije, to nije pravo kijanje! Molim vas, pustite, šta vi znate o tome? Vi ste valjda instruktor skijanja, a ne instruktor skija. Pustite neki drug hotel. Vrlo duhavo ste, vrlo. Moram priznati. Dobro, Milic, ide u hotel. I javim se nastavnici. Hoću, hvala. Nastavljamo! Mihajlo, nas troje ne idemo u hotel. Idemo gore, u planinu. Večeras ćemo pronaći kameni test. Razumeš? Čekaj samo da ode istina. Ovako ćemo da krenemo za svim, pa ćemo brzo se vratiti ovdje i pravo s nebeske stolice. Ajde, brate, sa nama. Milica je lujka uvijek bila, ali ti, brate, mnogo zabavu pokušaš. Izvinite, ljudima, morat ćete bez mene. Ne mogu opet da učestvujem u ovom ludilu. Nadam se da se vratimo neko normalno vreme. Vratit ćemo se brzo. Ja znam. Treba nam nekih pola sata ili 45 minuta da tamo i to da znam. Bićemo mi u hotelu dobaciti. I nadam se. Sreće. Vidim se. Spakovala sam si obukla. Sad još samo da
Mihajlo? Ja neću da vam Neću ni ja da se visoki. Šta misliš, desno li sad? Ako sad krenemo, mislim da ćemo da ih stignemo. Hajde. Koliko vidi svi su odlični. Vidi, vreme je da krene. Bolje bi bilo da ostanemo još malo. Instruktor još nije popio kafu. Vidjet će nas kad budemo išli u šumu. Sad čekajte još malo, uskoro će da vam. Šta je ovo? A? Šta je bilo? Mislili ste da ćete dođeti bez nas? Ne laži! Imaš šanse da se vratili. Ima i tekako. Joj, stigli smo u poslednji čas. Ljudi, instruktor je otišao. Dakle, idemo do nebeskih stolica. Tražimo kameni kreslo. Dobro. Nađemo ga, okej? Prislovimo dlanove na njega. I zatim brzo, istim putem nastavimo. Niko ništa nije vidio, niko ništa nije čuo. Vratit ćemo se pravo na večeru. Okej, ajde, idemo. Večera se skoro završava. Pitam nas onoga da li ćemo da ponesemo večeru za ovo petoro što nisu večera još. Ko nije večera? Tijana, Irina, Mihajlo, Miloš i ona Milica, da. Zašto mi to niko nije javio? Ne znam, nastavnice nema nigde po tom dijelu. Šta pričate, kako ih nema nigde? Nema ih nastavnice nigde. Deco, molim vas proverite da nisu negdje ispred hotela. Oprostite, izvinite, ja sam inspektor Romanjić, vi ste vrlo uznemireni zbog dece koji se nisu pojavili. Ne vidite najčešće. Znate, njihov drugi Ilija, dete naše škole, je nestao pre 6 mjeseci. I čitavo ovo zimovanje je bilo jako teško organizovati baš zbog toga. Ipak, roditelji su imali puno poverenja u mene. Pa eto, ako biste mogli, molim vas da obavestite lokalnu policiju da ih nema, da se što pre nađu, molim vas. Krećemo i mi! Punoška! Operacija zatvorena kapija je zvanično aktivirana. Ne brinite se, gospođo Našić. Punoška! Za! Vrtimo se u krug, izgubili smo se. Milice, gdje je Miloš? Odvalio mu se John. I sad se kreće brzinom puža. Požuri, Miloce! Ajde, Miloš, ajde! Ajde, požuri! Hajde, Irina, kuda sad? Obuda! Joj, ljudi, nastavit ćemo! Blizu smo! Požuri, Miloše! Čuli
ugrožena vaša bezbednost. Ne pomerite se. Ostanite tu gde ste. Dolazimo po vas. Ponavljam, ne krećite se. Dolazimo po vas. Ja ne mogu više, moram da stanem. Odlaši mi noge, ne mogu. Miloše, ajde, blizu smo. Ne možemo sada da stanemo. Čekaj, šta je ovo? Pa ljudi, ovo je to mesto! Naravno da jeste. Dobro, Irina, šta sad? Svi treba da prisolimo manove na kamenu testu. To treba da uradimo u isto vreme. I tada će se valjda pojaviti Ilija i pravi ljudi. Pa da, prosto dobitnik. Dobro. Sad je vreme da saznamo da li smo ludi ili ne. Ma deco, šta radite ovde? Ko si natjerao da dođete i zašto? Šta vam je ovo trebalo i zašto? Da, zašto? Ja sam viši policijski inspektor, Goran Lađević. Vaši roditelji su namežili da vas bezbedno vrati kući. Spojite se od tog kamena i dođite ovdje. Evo, samo da pozovemo roditelja. Da. Suviše ste dugo u kompaniju, zašto? Ovdje nema signala za mobilne telefone. Hvatite samo. Ljudi! Već sutra će svanuti novi dan. Televizija će začutati. Policija će skinuti svoje kape. Deca će se vratiti svojim kućama. No!